pičku s Bojan. Yes. Šta vam nije jasno? Tako je. Znači, ne verujem joj ni da je voli, ne verujem joj ni da se plaši. Tako je. Verujem u ono što vidim. Ako nema, ne, ako čovek menja mišljenja na dnevnom nivou, tri puta, ja sam još luđi od njega ako mu verujem u bilo koju verziju priče, zato što tri puta da dva, da tri različita mišljenja. Deluje mi da me zajebava. Onda ćutim i gledam postupke, a postupak je taj da ona juri za Bojanom, da ona trči za Bojanom, da jest. Bojana jeste svakakva. Ali, to ne znači da ne zna da jebe. Znači, ono što vidim je da njih dve sede zajedno, da njih dve... Druga stvar koja je jako bitna, pričanje da se ovde neko nekog plaši, a ne, je totalno nevjerojatno. To je njena priča bila, Anđelina sve vreme, je li tako bilo, da se osjeća sigurno pored nje, da se osjeća bezbedno pred njej, jer ja sam njoj rekla, od koga ona tebe treba da obezbeđuje? Da ti lepi Mića kaže, zaštitit ću te, da ja kažem, Anđela, ako se plašiš od nekoga, reci mi, jebaću, ja nemam, ja ću se tučem brez Bojana. Boli me kurac. Nećete niko iz straha ovde na televiziji, ovde, evo ja ti garantujem da ne sme niko ništa da ti kaže ako ti ne želiš to i da te prisili na bilo šta ako ti to ne želiš. Evo ja ti garantujem, pa taman mene Bojana ubila lopatom ili Janju. Evo ja ti garantujem, nećete na pinku jebat niko na silu, dok sam ja živ. Znači, no, to su budalaštine. Budalaštine vidi. Da. Ona je sama... Ne sve to, terminološki, ono što se priča je tolika budalaština. Da se kaže da tebe neko ovde ne su to silovanje, druže. Znam. A to ne sme da se dešava ovako. Se ne sme, nego to... Nego se ne dešava stvarno. To ni nema. Jer ne... najbolje da se neko nekog plaši, a da ovde ima 50 ljudi koji će te odbrane od jedne osobe. Pa druže, kad bi da neko to tako nešto iz neznanja uradi, pa vidi, voleo bi nas kurat sve što smo na televiziji i tukli bi nekog, druže, dok nas sve ne poizbacuju. Nas 50. Dobar dan, Čedoviću. Kaka crna, njena sila, da je neko jebe na silu po televiziji, odmah puši bre kurac s tim pričama, a trčiš tamo da lapćeš pičku, jebem te u usta, te jebem u mekardiju. Hristo, daj, daj. Što ti meni pičke nisi dao, me razumeš? Ovo je viđenje, me kako bih, ova bolestnica, naš rekao, plaši se, razumeš? Da, ovde si došla se plaši, jes ti je prvi zaštitio, ja sam isto rekao, ja bi se tukao s Bojanom. Ja sam je rekao, ja bi se tukao. Ako te Bojana na silu, meni reci. Isto. A, po nešto, ja vam to zamiješam. Naravno. Ja bih glavu razlupao da neko nešto odinu silu. Kota sam rekao 100 puta. Svako, Mićo. Ode, vrati se, kad bi bila u papir dan za Filistine. Ako imaš strah, recimo, ako nije od vojske, ona se pokupila 5 dana, otešla, što sam je valjala. Sama je došla. Mićo, jel može... Mićo, jel može neko ovde da ima strah? Kamere, nas, ali od nas 50, nas 40 bi tukli nekog da se da nekog nosilo u nešto. Ja bi je tukao. Ozina prevarant, nije normalna, meni je žao što je ona takva, meni je žao to. Da. Ja sam rekao što sam izvršao. Ja sam miješan dalje da ja, neko to vam treba ispane kako ja sam... Ono što ne pada mi na ovo. Ma ne bre, boli me kurac, protiv svega sam što je na silu jebao bio i majku Bojani. Ja bih glavu razlupao nekom šoljom da vidim da mi nešto ura. Znači, ali ti kažem, ne može... Znam, ja isto to mislim. Ti, druže, mamu ti jedno, dođeš kod mene i kažeš ja bih džigericu pojel. Ti znaš da nisam ja. Svako normalno. Znaš, moja tu svača, ne mogu ja sad... Ja bih Bojanu isprovocirao do te mere da me udari da je izbacim. Sledeći put, pošto je dolazila meni da se žali po majci. Ako sledeći put ja nađem i vidim to, nemoj više da mi se obraćaš. Deset nas ona žala i sve nas zapravo žali. Pa znaš šta, Miđo? Ne samo to, nego Miđo navukla na priču ljude da ovde blebećemo i jedemo govna, da ovde jebe neko nekog na silu. To se nije desilo, niti će se desiti. I pa se mene baterije nije dvije se ovako stisne. Ma da, eto sve na silu. Ali je juče prvi put, iako je znala da smo u lajvu, rekla, ja nju volim, ja ništa ne radim na silu. Kako je već ono? Nije rekla. Nije ona samo rekla,
Ne, ona ništa nije rekla. Ništa, sam izašao. Rekla je da je lagala sve juče. Da. Pa rekla je juče da je lagala sve. A rekla i za sastanko. Sećaš se za sastanko? Yes. Kad je Maša vodila klipove. Juče, prekjuče. Jeste. Kad sam ja ustala i kad sam mi rekla skoro... Henrik, za ruke se, pogled, drže se. Ovako se drže, ali ovo na silu. Skoro kad... Što ne vrisne sad i ne kaže, spasite me, molim vas. Hajde. Ja bi sad vrisnuo kad bi me neko na silu udržao. Ovako je rekao, spasite me, molim. Anđelo viče, navukla je. Je pitao Anđela, mogu ja tebe da navučem, mi popušiš kurac? Pa lepo si pitao. A da nije da voliš, to nego na silu. Ajde mi popušiš kurac. Na koja da te navučem, ajde te obrlatim. Da što mene matara nije navukla na nešto? Gluposti, ma ne možeš nikoga ni nešto da navučeš, to su take budalaštine. Da... Ona sad kad se posvađala s njom, pa se šeta s ovim, pa ide kod Mići, pa se opet Mići žali, priča lele bajke i evo opet. Dobre Milene, izgovori ljudi koji vole to. Jednostavno izgovor. Kome se izgovaraš, druže, 21. vek, niko nije pao s banana, vidiš koga boli. Vidiš kome majci, vidiš šta je rekla majka. Pa eto, rekla je majka, ali to je znala. Pa ona je znala šta će joj majka reći. Ja sam pa će ona da bi se, to što voli da lapće pičku, da se opravda svojoj majci, da priča da se ovde neko na silu jebe s nekim. Vala ga nećeš, majci. A vi glupko kurac, ne volite Bojanu, nasedate na priču, glupate. Retardiranog deteta vas navuče da na glupost, da glupetate. Kako je moguće, jebote, da je tako ono... Ja sam prvo mislila da je ono tetka, onda kad je rekla mama, razmišljam, zamisli ti, ona stvarno da što rekla Miće nije čitava. Da nije ni Bojana dobila tu. A Bojana je rekla, ja sam rekla... Ona kao majka ima prava da izgovori šta da hoće, vidi, razumeš? Ona kao majka, ako se njoj to ne sviđa, neko kaže šta god. Tako je. Ma šta god daje, ali drugo bre, ona je na televiziji. Ali da je tako, tako nije. Čuj, molim te. Jer ja kad sam ustala i kad sam je rekla, ajde bre, nemoj foliraš toliko, ona je rekla, dobro, priznam, lagala sam sve. Pusti me, ti priča njenih majke, ti rođe. Čuj, navu, da tebe sami ne navuče. Ma nemoj pričati, pa kako onda možeš da veruješ u tebe dolašta? Na silu, znam ti pripreti ti sami ručošku, ko veli, ako ne daš, ja na silu. Ne daš pričke, prebiću. Ja mislim da se ona i tekako bavila njom. Ma koja, ma joj bre, kako da mi je stiga? Jel tebe izmanipuliso nekad neko da te jebe? Da je ona se vukala i sa Sarom Arbeđem. Jel tebe izmanipuliso neko nekad da te jebe, a da nisi htela? Ma kako? Šta je on? A? Ne, uzmi slobodno.